Čicam. I pozdrav, danas igramo ja i moj drug Marko. Minecraft. Znači, Vladan je tu, bolestan je, ja mislim, je li tako? Valjda. Ne znam, nešto. Nije mogo Kaži mi na ljudima šta Skype smo ništa. uradili. Molim? Kaži ljudima šta smo uradili u sobi onoj. Pa reci ti. A da, evo napravili smo malu baštu. Pa da, baš. Evo ovo jedno je niklo. Nemoj još da kupiš. Dobro. Pa, znači, mi bi želeli ovo sve ovako lepo da poraste. I, čekaj, jel dobiješ dve? Nije još do kraja. Izvini. Čekaj. Tako. Znači, ovo kad sve lepo nikne, mislim da je ovo bundeva, lubenica, lubenica. Ili obrnuto. Kako ide? Ne znam, ja nisam sadio, to je ovaj bolest. Ja, da. Nije on sadio. Znači, Ja mi nemam. smo u današnjoj epizodi htjeli da napravimo malu terasicu u kući ovoj, u kojoj će stojati onako kao stolice i tako. Znači, hajde da počnemo. Evo, za početak moramo ovu jednu da izbijemo. Nadam se da se ovaj neće derati. Ako mu nešto ne smeta. Ima neko drva. Imam ja. Pa kako da dam meni? Šta kako da daš? Treba mi drva. Dođi vamo da ja pravim ovo. Evo došao sam. Ajde, beži, čekaj. Da, i u prošloj epizodi smo, kao što ste videli, ako ste pogledali taj video, išli da tražimo rude i našli smo 12-13 dijamanata, ili 18. Čekaj, ja sam naš 10, Vlada 8, znači, našli smo 18 dijamanata. I Branko, joj, Marko nije crkao. Da, brate, imao sam sreće. I, da, i ovom Marku. Meni ništa nisu dali. Ne, čuti, imaš ti, držiš dijamantski mač u ruci. Nismo ti ništa dali, sram te bilo. Tu sam sam našao. Nemo se kad te zveknem imam da crkneš. Veš dalje. Znači, napravili smo tu nekoliko stvari. Znači, ajde ti napravi ograde. Čekaj, ovo da odsečem. Šta sečeš, jesi normalan? Pa to nam neće trebati tu. Dobro, ajde. Daj, da ja A napravim. što napravi ovaj putić neki? Tako da bude lepše. Dobro, sada da napravimo ograde. Znači, mnogo ograda će nam trebati. Ja nemam nijedno drvo, nisam bio u prvoj epizodi. Da, stvarno. To je sreća. Sreća. Rekao sam da je to bila sreća. Što si tamo stavio? Bež dalje. Te gurnem. Ovde, nemoj. I ovde treba jedna ograda. Tu. Tako. Sada idem I ovdje treba da povećamo kao i ovdje. Ne, diraj tu ništa. Da, treba ćemo i ovo gore da. Morat ćemo. Pa šta? Buš? Nisam skinuo ni srce. Kada će da snijeg da padne, a vi dole snijeg. Aj nemoj, beži dalje. Da odsečemo ovo i tu. Čekaj, nemoj ništa. Ne! U stvari možeš, ajde. Čekaj. Da idem. Dobro je. Znači, idemo, tu treba ovako da bude. Je li tako? Šta? Jel se slaže? Slažem se.
A ne ti bre, nek sa ogradom ovom. Slaže se. Jesi slažeš ogradu? Ne slaže se, znači morat ćemo pomeriti. Ja nisam znao da je Stačnić po toga. Vidi kako je Ajde Marko, lepo. tišaj muziku. Ko ja? Čekaj, može kod Ove mene. muve, brate, me ubije. A, kod mene je. Dobro, znači ipak ja ne trebam. Dobro, inače ova ograda je super. Nadam se da... Da uvek kad počnemo uvek je noć. Da, brate, to mi polako već i nervira. Nije ovo moj čaj. Šta zalagovalo, brate. Uj, Ja ću da bombardujem pšenicu. koliko je? 5 minuta. Ajde do... A šta više da radim s ovom trskom, šta je već, nemam pojma ni ja. Sad čekaj da odraste još jednom. Da, ali kako ćemo praviti tortu? Kad nemamo... Pa šećera praviš. Da, ali... Mlijeko, Nemamo. uzmemo kravu. Da, ali odakle nam krave, bre? Pa ima na ulici sigurno. Na ulici? Napolju, Mi smo u gradu. hoćeš te Čekaj, baciti? čekaj da vidim da li ima nekog da prolazi. Eno ga Gruja prolazi. Ćao Grujo, čao. Ajde ti kod njega, hoćeš? Aha, neću, ajde, hoću. Čekaj, hoću da imam. Ajde. Hoću da imam kod njega. Ne! Sad si gotov. Sad te pičnem. Gde ćeš se, moj bog? Šta je, sad bežiš? Ne, šalim se. Opet ti skinulo. Bolj da ti ne kažem da me dokrećeš, a? Nemoj. Ček sam. Čuti. Aj, beži više. Sad smo kvit. Dobre. A šta ćemo da radimo sada kad smo Sad. vratili? Čekaj, pa da se zezamo tu malo. Idem ja na tavan da napravim drugi sprat. Čekaj, dobro. Čekaj, idem prvo po drva. A gde ste? Ne, tu, Epizodi. dosta je. Dosta je, u sljedećoj epizodi ćemo da pravimo gornji sprat. Evo što je pšenice su izrasle. Dobro, pa i to je to. Što se tiče ovog videa, znači u sljedećem videu pravimo drugi sprat i ćao.